Ovde stoji čovek koji je 12 godina potpuno sam, kome niko i ništa ne volja. I jedan namčur, meni je pao šećer, ja tačno moram da nesam. Uzmi ti torte, i ona je uzimo. Pa ne znam. Ja ću uzeti tortu, ali ovako, da te naučim reda kako se mlada odbija. E, sada imamo lepog pecu, lepog madoženju, poželjnog. Iznervirao me, počeo da prevrće očima. Govorio da to nije nikako za njega. I onda sam ga ja pitala da li je on mladić. Šta on nudi, mladost ne?